Snimili ovo da mi preti da će me prebiti. Sad evo, ja apelujem da me uhapse zbog igrice i kora od banane. Evo, ja apelujem da me uhapse. Evo da, da vam javno kažem, Žanin muž, bivši mi je upravo rekao da će da me odvali od batina, da će da me prebije. Idem direktno sad u policiju, a posle toga šta ću ja, moram da se branim, šta? Ja imam dete. O, evo, rekao da će da me odvali od batina, da će da me prebije, kaže, ovo, zbog deteta, i ona je meni dirala dete cijele sezone, pa ništa, šta ćemo da raditi? Ja ne bijam nikoga. Dečko je totalni degenerik koji koristio svoju decu zarad novčane dobiti, čovjek bi se je u guzu za 100 eura, što i pokazao ove sezone. Prodao je jedno dete, prodao je drugo dete. Znate, sada konačno ima temu, žena mu je trljala, to je pirat je trljao njegove ženi, da mi, ovaj da mi zapali stan. Poladina. On je zamislio ženju da može da potpiše ugovor u sljedećoj sezoni po malo većoj... Ti nemaš pomni organ, to sam provjerila lično i personalno. Čoče, bez muda si je s jednom govnom glupo, razumeš. Čovjek koji je nesposoban da napravi dete, zbog čega ga je žena ostavila, da se razumemo. Tako da sve ovo je jedna fake priča. Čovjek je jedan genetski otpadak ljudskog roda koji je svoju ženu iskoristio zarad 50 i 100 evra i toliko od mene. Thank you.